Doktorka Tanja kaže da ne zna koliko je puta operisala komplikovane slučajeve, ali poseban izazov za nju je bio da devojčici iz Beograda, koja je traktor na raspustu u Kuršumliji smrskao lice, vrati pređašnji izgled. I uspela je. To je to. I to je ono zbog čega mi postojimo i zbog čega ulažemo sebe celog svog života, da barem na neki način im vratimo taj osmeh na lice i vraćanje toj devojčici je vraćan osmeh na lice i tekako. Po povratku sa Ostroga, doktorka Tanja je osetila snažnu želju da piše. U svet literature ulazi sa dva romana, u rukopisu je i treći. Uradila je i pozorišnu adaptaciju prve knjige koju će režirati Biljana Vujović, direktorka Niškog teatra. Knjizi se uglavnom bavim znači, porodičnim odnosima i negovanju upravo zdravih porodičnih odnosa, jer je porodica zaista stub našeg društva. U Tanjinoj porodici na prvom mestu je međusobno uvažavanje i poštovanje. Moja mama je super mama. Sve to lepo funkcioniše već 25 godina, adrenalin u krvi i dva zlatna deteta. Evo ono što imam da kažem, to sam i napisao. Dobro imati porodicu u sebe, ljude koji te voli i cene, osobe koje će biti uz tebe, čak i onda kada se sva svetla ugase. Ova žena kaže da ima viška adrenalina u krvi i da je to jedan od razloga što je sa bajkerima puno putovala. Sa njom i suprug, sinovi i kolega hirurg. Jako nam je potrebno, obzirom na posao kojim se bavimo, da, što kažu ljudi, napunimo baterije. A uz brze motore nekako ide i rock muzika. Te nije čudno što doktorka Tanja za sebe kaže i da je rockerka.